unapređenje saradnje opštih udruženja preduzetnika i komorskog sistema, kao i planiranje aktivnosti u sektoru preduzetništva za naredni period, bile su teme sastanka koji je održan u Kruševačkoj komori. Cilj današnjeg sastanka jeste utvrđivanje i planiranje budućih aktivnosti na razvoju preduzetništva koje ima veoma značajnu ulogu u privredi Srbije. Danas ćemo imati za sada samo 4 opšta udruženja, ali ćemo takođe raditi i na proširenju i povećanju broja opštih udruženja. Žao mi je što ne vidimo ovde i predstavnice ženskog preduzetništva. Nadam se da ćemo u nekom budućem radu imati i opšte udruženje za žena preduzetnica, tako da možemo planirati i razvijati i žensko preduzetništvo koje ima veoma značajnu ulogu u razvoju privrede Srbije. Pojedine zakonske regulative je potrebno menjati da bi se dobila zdrava ekonomska klima kako bi se preduzetništvo bolje razvijalo, napominje Ćirić. Krećemo od zakonskih osnova. Znači, postoje neke zakonske regulative koje je potrebno promeniti da bismo dobili zdravu ekonomsku klimu kako bi se preduzetništvo moglo što bolje razvijati. Naravno, tu postoje i ekonomski problemi, ali to se rešava na taj način što se uključuje Fond za razvoj Republike Srbije. U kasnije nekoj fazi sigurno ćemo imati i pomoć sredstava iz raznoraznih fondova Evropske unije. Sastanak sa opštim udruženjima iniciran je na osnovu ukazanih potreba preduzetnika Rasinskog okruga. Sastanku u Kruševcu prisustvovali su predstavnici opštih udruženja sa teritorije Rasinskog okruga, a koja deluju u okviru regionalne privredne komore.